Zanimljivo je u jednoj šetnji sa Duletom Vujoševićem, kad smo ga već pomenuli, i to je jedan od izuzetno ozbiljnih košarkaških umova i košarkaških ličnosti, ne samo iz naše zemlje, nego uopšte. Ja onako mu kažem da sam odlučio da ću da postanem trener i već sam tad dobio ponudu da ću da vodim OKK Beograd. Ja mu to kažem. I sad očekujem onako neki savjet, slušaj, pogledaj ovog trenera, pogledaj ove kasete. Znači, u tom nekoj šetnji, u tom nekom razgovoru samo taj ovako njegov tipičan skoncentrisani nagli trzaj pogled i samo kaže, samo da znaš, nema nas zdravih.